Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Instant Gaming i danas ćemo igrati sjajnu igricu koja se zove Clash Royale. Naš dobri poznati Clash Royale. Sada se nećemo ajde, nešto dobro. Evo mogu da se zatvorim. To mini peka, mogu nam biti leo, samo što mini peka. Average. I nećemo da vidjeti nešto da ovi kažem na srpskom i ovi. Super, sad. Onda će biti neki sladak za napad. Dobro. Ne znam, ofa. Ne. To mi reći. Skautim na ono. I niskavaj. To mi ne tako. Ajde, mini peko. Nisi valjda za tebe mini. Ne, baby dragon. Zašto ima baby dragon? To! Jedna punč. Mislim da su zvali u mene. Dobro, možda jesu, ali... Ko zna. Zašto smo da puti. Jo, zaboravio sam kako se ovi knaju. Mislim da to princ, ne znam. Ne znam, to nije oni na konju. Ne znam, ne šans. Strela. Ajde, spratu na nju. Trebaš mi. Ajde. Yes. Nije bolje mene. Aha. Dobro. Ne znam da li ću uspjeti da pobedim, ne vjerujem, ali vidjet ću. A bić! Jači. Mislim nije jači, nego... Da, jeste jači. Dobro. Ajde, Skeleton Army. Trebaš mi. To, sad se ono brže. Kako se to baš kaže, tema, što god. Ajde, mini peka. Jači sam. Bitch. To, pobjeda će biti moja. Koja pobjeda? Yes. Samo moram da napišem nešto. Hehe. Još 7 mi fali za golden chest. 297 trofejčića. Bolestno zvuči. Dobro, sad ne znam šta da radim. Da imam, ovo je princ, da. A sad ne znam šta je knight. Dobro. Ajde, još jedan tu napadam. I još, znači još ovo i još jedan i tu ću završiti. Mislim da i tu ću završiti video. Ovo je neki, ja mislim, Rus. Ne znam. Mislim da ne. Ne nervira vas. Lično, pogledaj. Kako sam uništio ovo, vrat. I zadit će mi je Skeleton Army. Nastavljamo, samo sam htio, samo mi je nešto
to nešto da ga pitam. Mislim, nešto od toga. Pa sam ovo da stopiram video. Mrtav sam. Zašto mi to radi? Mrtav sam, zabavi se ovo. Jako sam. To. Evo ga ljudi, nadam se da ću pobedim, a ne vjerujem. Nastavlja se. O, ne. Loše. Jako loše. Jako loše. Stani. Pobedit ću, bar mislim da ću pobedim. Aj, mini peko. Ajde, Aleksa, možeš ti to. Ajde, Instant Gaming, možeš ti to. Da, ljudi, mislim da je to bilo to. Mislim da je dovoljno. Ovdje malo kraći video nego što je bio. Da. I verifikovao sam ovaj YouTube kanal. Samo mogu da objavljujem snimke koje su, mislim, duži. Stani. Ovdje nekako bude tih video. Samo ne znam na tablatu šta mi je mikrofon. Mislim da ovdje mala rupica. Pa na dnu. Dobro, svi mi na dnu imamo rupice. Zvezdan sure. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo sljedeći. Pozdrav!